sranjim. Ojačaj ga na peticu. Kojim se ubićemo ga? Ubići te vi, moj kurac. Daj ja da probam. Ne radi. Pusti. Kolega. Hej, čoveče, budi se! Hej! Guten Tag, meine Herren. Mal sehen, was ist los. Šta mu je? Probao agregat. Pa ili radi? Radi, mrtav je. Mrtav je. Pa ovo mi je ništa. Pa ništa, on je električar. Električar? Mm. Banderas!